Konkurs je namenjen deci iz predškolskih ustanova i učenicima osnovnih škola u Srbiji u cilju podsticanja zdravstveno-vaspitnog rada na temu pravilne ishrane i podrške dojenju kao najoptimalnijem načinu ishrane novorođenčadi i odojčadi. Navedeno je na sajtu Batuta. Radove treba dostaviti Okružnom zavodu ili Institutu za javno zdravlje Centru za promociju zdravlja sa naznakom za konkurs Svetska nedelja dojenja i za konkurs Oktobar mesec pravilne ishrane. Najkasnije do 18. oktobra ove godine. Likovni radovi treba da budu urađeni tehnikom po izboru na papiru formata bloka broj 5, dok drugi formati i tehnike, makete i slično neće biti razmatrani. Konkurs nije nagradnog karaktera, iako u skladu sa mogućnostima mogu biti obezbeđene nagrade, već se kroz izbor i promociju najboljih dečijih radova podstiče zdravstveno-vaspitni rad. Svetska nedelja dojenja obeležava se svake godine u prvoj nedelji avgusta u više od 170 zemalja sveta u cilju povećanja znanja i svesti o značaju i prednostima dojenja. Pored Svetske nedelje dojenja, konkurs je inspirisan i Nacionalnom nedeljom dojenja, koja se obeležava 40. kalendarske nedelje i simbolično predstavlja trajanje trudnoće. Cilj je također da ukaže na značaj dojenja za obezbeđivanje najoptimalnije ishrane, pravilan rast i razvoj beba. Kao i da istakne značaj podrške trudnicama, majkama dojiljama i porodicama da ostvare uspešno dojenje.